Vidite, Aleksandar Vučić ima samo jedan jedini problem. A to je da je nešto obećao Zapadu pre 6 godina kada ga je Zapad doveo na vlast umesto Borisa Tadića i da evo već 6 godina nije ispunio svih 100% onih obećanja. Primer radi, ispunio je 50, 60, 70% onoga što je obećao Zapadu. Ali Zapad mu sada jasno kaže, drugar, šta smo se dogovorili pre 6 godina? Imaš još 3 meseca do marta da ispuniš svih 100% zbog čega smo te doveli na vlast. Ako to ne ispuniš do marta, ne znam šta će biti, da li leti glava kao Zoranu Đinđiću, da li ga smenjuju sa vlasti kao Borisa Tadića, da li traže nekog novog ko će ispuniti ono što eventualno par procenata Aleksandar Vučić nije spreman da ispuni, ili će Aleksandar Vučić ekspresno u narednih nekoliko meseci ispuniti sve što je ostalo da ispuni. To je njegov problem. Kako on sad izađe ispred Srbije da kaže moramo da predamo Kosovo? Tražili mi Amerikanci. Doneli mi ultimatum i rekli imaš 6 meseci da završiš sa Kosovom. Jel mislite da on može da izađe da kaže to tako otvoreno? A to je upravo tako bilo. Znači, upravo je tako bilo. Predstavnik američke administracije došao i rekao gospodine Vučiću, do marta završavamo sa Kosovom. Jeste spremni, niste spremni. Ako niste spremni vi, ima ko drugi ko će to da uradi. Sjetite se kako smo vas doveli na vlast, jer Boris Tadić nije bio spreman sve da ispuni. Tako ćemo naći drugog koji je spreman sve da ispuni, a vi ćete da letite sa vlasti. Njemu treba nekoliko dana da nađe način šta će da kaže Srbima, a da im ne otkrije ovu istinu šta je zapravo bilo na tom sastanku.